Dobar dan, poštovani gledalci, u nastavku jutarnjeg programa, ako gledate reprizu i ove noći, čućete neke lepe i zanimljive stvari. Pa danas, evo, ovog petka, osvanuje lep dan i ono što se vremena tiče obećava, međutim, ne obeća vremenska prognoza, budući da najavljuju kišu danas i sutra do ono, popodneva, posle toga, ono, stabilizacija vremenskih prilika, mnogo više sunca i mnogo viših temperatura. E, upravo u nedelju očekuje nas sjajan dan i zbog toga smo odlučili na početku da vam predložimo nešto vrlo, vrlo zanimljivo. Možda imate iskustva sa pečurkama i gljivama, pa ćete onako da svojevoljno, punog srca odete na Gradac u nedelju, a možda će upravo vaš odlazak na Gradac u nedelju biti ono prvi put. Predlažemo iz mnogo, mnogo razloga da vreme podelite sa ljudima koji vole prirodu i sa prirodom. Oni su neumorni. Oni su postali jedno od najboljih gljivarskih društva u Srbiji, entuzijasti i ljudi koji vole prirodu i pečurke iz Niša. Danas možemo slobodno se pohvalimo da je jedno od najaktivnijih gljivarskih društva u Srbiji promotera prirode i tih vrednosti u prirodu, u prirodi upravo ovi ljudi sa kojima ja ovog leta intenzivno sarađujem. Moj gost ovog jutra je Srđan Lazarević. Srđan je tu da nam ispriča sve što se dešava u nedelju na izletištu Gradac i onim divnim padinama Kalafata, ali ovog jutra imaćete priliku da vidite nešto neobično i pomoći vam ponovo da ono determinišete, odnosno raspoznajete jestivih od nejestivih gljiva. Srđan je sa mnom u studiju. Dobar dan, Srđane, dobrodošao. Dobro jutro svim gledalcima televizije Zona Plus. Zahvaljujem se televiziji što prati naše aktivnosti Gljivarskog društva Niš. Zahvaljujem tebi što si me pozvao u emisiju da najavim ovu jednu lepu akciju za nedelju, 23. oktobra. Lokalitet, jedno poznato niško izletište u blizini Niša, Gradac, iznad Knez sela i Gornjeg Materca. Znači, bit će organizovana akcija organizatori Gljivarsko društvo Niš, susreti gljivara na ISUS 2016. za gljivare Južne Srbije, okolnih mesta. Očekujemo veliki broj učesnika. U planu je znači da tog dana izađemo svi na teren, da obiđemo, da gljivarimo zajedno, podelit ćemo se u grupe, znači bit će tu iskusnih vodiča i determinatora koji će voditi svaku svoju grupu. Obići ćemo veliki teren, znači tamo naći ćemo veliki broj gljiva. Očekujemo, pošto je oktobar mesec ovih dana, ima vrlo povoljan za rast gljiva, ima dovoljno vlage, sad je bilo ovih dana malo i toplote. Tako da nadamo se jednom uspešnom gljivarenju. Nakon toga radit ćemo determinaciju svih tih gljiva koje nađemo i edukaciju, znači ljudi koji budu tamo. Gospodin Marijan Kuštera, predsednik udruženja, će raditi i determinaciju i edukaciju i par naših determinatora. Nakon toga imamo organizovan ručak, gljivarski kotlić. Naša kulinarska sekcija Gljivarskog društva Niš će spremiti kotlić, koji inače puno puta bio nagrađivan na mnogim tim manifestacijama. Najbolji ste u Srbiji. Da. Srđane, jedna stvar, upravo za sve one, kasnije ćemo da zavirimo u te korpe koje si nam donio i koje si juče onako vredno nosio po šumama u okolini Niša. Dakle, svi vi koji imate dobru volju, pretpostavljam to važi, čak i prvi put da izađete u šumu i krenete u branje pečuraka, imate šansu u nedelju. Koliko bi trebalo građani Niša, oni koji prvi put izlaze da budu tamo i oni koji imaju iskustva sa gljivama? Plan je da u 9 časova ujutru ispred parkinga kod restorana Romansa da se okupimo i da zajedno krenemo znači tamo. Za sve učesnike sa strane besplatno je znači, kompletna ta akcija. Jedino će članovi Gljivarskog društva Niš platiti kotizaciju za ručak, 100 dinara. Znači, svi koji budu došli sa strane ne plaćaju ništa. Ja domaćini, ljudi. Domaćini. Želimo da budemo gostoprimljivi domaćini, da se pokažemo u najboljem svetlu i da ova manifestacija bude i narednih godina maltene tradicionalna, možda na nekoj drugoj lokaciji u blizini Niša. Lepo je, lepo je. I sam izlazak u prirodu i verujemo da će, ono, kažu, subota popodne, taman da se iscedi zemlja, znamo već što treba da obučemo, neke gumene čizme, neke duboke cipele, ponesemo šuškavac za svaki slučaj i obavezno, dobro je bilo, ne znam da li je obavezno, jednu korpu. Naravno. Jer se gljive isključivo u korpama beru, je li tako? Gljive se isključivo beru u korpama, jer u korpama ostaju duže sveže nego u plastičnoj ambalaži, u kesama. Tako da trebalo bi da svako ponese jednu manju korpu
i bit će tugljiva i da se ponese kući za neki ukusan obrok. E, dobro, a sad predlažem da malo zavirimo i pitaćemo i vas. Ukoliko želite da se priključite ovoj našoj jutarnjoj domaćinskoj niškoj priči i ovoj najavi lepog događaja, zapravo mi to doživljamo kao predlog. Ja sam, zahvaljujući ovim ljudima iz Gljivarskog društva, pre jedno 5-6 godina krenuo u to branje gljiva. Doduše, imao sam jako mlad iskustvo sa pečorkama, prošao i kroz tu planinarsku priču i nekako shvatio da je ovo idealno. Ne juriš, ne žuriš, lagano uživaš u prirodi, jel da? Gledaš i usput bude nešto korisno. Em naučite nešto i o gljivama i o lekovitim travama, em onako zadovoljni odite kući i imate još jedan izazov, a to je da pripremite pečurke. Zapravo, želimo ujutra da vam predložimo nešto što će svakako da vas relaksira, svakako da vas posle tog boravka u prirodi, a ne košta ništa, možda prevoz eto, do izletišta Gradac ili do Romanse, ništa više od toga, a da se dobro osjećate. Srđane, tako stoje stvari. Tako ja, mic po mic, počeo da raspoznajem gljive. Ne ide preko noći, to se uči jednostavno. Naravno, to se uči znači, duže vremena, s tim da je poželjno da neko iskusan od gljivara bude sa nekim ko ne zna i najbolje se uče gljive na samom terenu. Postoji literatura koja svakako može da pomogne u tome, ali ono što nađemo na samom terenu i vidimo i držimo u sobstvenoj ruci, to je najbolje učenje. E, sad ćeš meni da dođeš korpu, da ja to lepo i onu veliku, a ti ćeš da gledaš u ekran i da komentarišeš. Dakle, imamo dve korpe. Ova veća je sa jestivim gljivama, ova manje je sa onim, ne do bog, da ih uvrstimo i seckamo u tiganji ili u šerpu. E, sad ćemo da zavirimo i u jednu i u drugu korpu. Pa ću ja Srđane da pitam, ovo je čuveni... Jestiva sunčanica, odlična gljiva, može da se sprema na više načina. Ovih dana ima dosta po šumama. Jedan od najboljih načina je to, ja sam je sinoć spremao, znači kao podloga za picu, da se stavi materijal kao za picu, šunka, kečap, kačkavalj i ona je izvrsna, peče se u rerni. Dakle, ajmo još jednom, znači uzmemo pleh, je li tako, jedan, pleh, tako, iseckamo ih. Prethodno se skine drška koja je žilava, nejestiva, znači samo ovaj gornji deo, šešir, se koristi za jelo. Se pere pre nego što se stavi? Naravno, čisti se, opere eventualno od zemlje nekih trava koji ima i to je to. I onda se položi, ovo se položi na pleh, ili tako? Tako, pleh. A po ovom mesu, mesnatom delu pečurke, tu se stavi kečap, kačkava, malo šunke. To je jedan od načina, može i da se pohuje, znači da se seče na odreske i da se pohuje isto odličan način za spremanje ove gljive. Sjajno. E, tu su sunčanice. Međutim, evo, zadržat ćemo ovu. Međutim, treba napraviti jednu razliku. Ajmo da vidimo. Ovo... Neodoljivo podsjeća na sunčanicu. Ovo podsjeća na sunčanicu, je li tako? Ova gljiva sa tvoje desne strane koju držiš u desnoj ruci je čupava ili kuštrava sunčanica. Ona je blago otrovna. Razlika između jedne i druge, znači one su veoma slične, ali kad ovu manju zagrebemo ili otkinemo parče ovog šešira, vidjet će se... Ajmo da vidimo, možemo da zagrebemo. Može. Vidjet će se crveni tonovi i crvena boja koja determiniše da je u pitanju nejestiva gljiva. To je to crveno. Evo ga, baš se ovde. Da. Znači, ovo, to je vrlo prosto. Znači, zagrebemo malo i... I to je otrovna gljiva koju ne treba jesti. Nije ona opasna otrovna, ali može da izazove probleme stomačne. Povraćanje i to, ali nećemo da umremo, što bi se reklo te gljive. Naravno da ne. Međutim, za ovu gljivu, Srđane, to ne bismo mogli da kažemo. Ja sam je video ovde i ovo je, što bi se reklo, jedno zlo. Ovo je možda najotrovnija gljiva sa naših prostora, Amanita phalloides ili zelena pupavka. Izuzetno otrovna gljiva, ovaj jedan šešir dovoljan je da ubije odraslog čoveka, sadrži otrove koji razaraju ljudsku jetru i jednostavno male su šanse da se preživi srećom, pa nema nekih sličnih, baš dosta sličnih gljiva, tako da su i trovanja ovom gljivom relativno retka, mada svake godine ima slučajeva trovanja na Balkanu, U Srbiji i okolim zemljama. Ona je zelena, opasna. 4150703, ukoliko imate pitanje, samo izvolite. Ajmo da radimo. Evo, ona je zelena. Ona nema nikakav poseban miris. Čak ljudi koji su preživjeli kažu da ima normalan ukus, znači nije ni neprijatan. Nije ni gorka. A je li otrovna drška?
Otrovna je cela gljiva, da. A ovo sad što sam ja pipao, ovaj, ima tu tragov otrova. Opraćeš ruke posle emisije. Tako da... Moraću. Dobro, to je, znači, obratite pažnju još jednom, ovo je zlo. Ovo je zelena pupavka, najotrovnija pečurka na Balkanu. E, sada, ovo, zar nisu... Sam porač. Evo ga. I to sam viđao u šumama. Ovo je gljiva koja se ovih dana često sreće u šumama. Jesenja gljiva, otrovna sumporača, znači raste na panjevima i izaziva lakša trovanja. Jednostavno treba biti oprezan. Ona ima čak i neprijatan miris na sumpor, tako da su retka relativno trovanja njome, ali eto da je, donosim je ovde da se vidi, da pokažemo još jednu otrovnu gljivu. Dobro. E, sad idemo dalje. Imamo još nešto zanimljivo. Ovo podsjeća neodoljivo na onu pečurku koja se jede odmah, koja se zove, narod je zove celogriz, ili ono da se jede odmah sveža. Ovo je još jedna od otrovnih gljiva, veoma opasna, zove se uvijača, srpski narodni naziv, ili Paxillus involutus. Ona ima kumulativne otrove u sebi, znači trovanja obično ne nastupaju, simptomi trovanja ne nastupaju odmah, nego nakon izvesnog vremena, ali može ozbiljno da naškodi ljudskom zdravlju. Au, idemo dalje. Ova pečurka ovde? To je isto sumporača, samo jedna druga vrsta, isto otrovna. I to, otrovna. Klonimo se, znači, ovih pečuraka. Tako, rastu na panju i to je bitno, ono bitno što ih razlikuje od drugih gljiva. Evo još jedne. Još jedne isto otrovne. I to je sumporača? Da. E, ovo mi je zanimljivo. Ovo, da li je ovo otrovna gljiva? Ne. To je ganoderma ili reishi. Jedna od najlekovitih. Lekovita gljiva, ona sama po sebi nije jestiva, ali kad se osuši i koristi se, znači, u čajevima, korisna, ima neka lekovita svojstva za organizam. Ima je po apotekama i prodavnicama zdrave hrane. Ljudi su sigurno čuli za ganodermu ili reishi gljivu. Dobro. Evo jedne rozikaste. Micena rosea, ona je isto otrovna gljiva. Znači, nju smo doneli da je pokažemo. Ovih dana je ima u šumi dosta, u bukovoj šumi. Znači, klonimo se njih. I šta još imamo? Još jedna sumporača. Tako je. I još jedna mala zelena pupavka. E, to je jedna od isto od otrovnih gljiva, nebitna. Znači, male te gljive u principu treba izbjegavati. Dakle. Mišno su nejestive. Još jednom, dakle, klonimo se ove sumporače. Dakle, ona je otrovna. Tako je. I, naravno, ovo, obratite pažnju još jednom, to je ta zelena pupavka, ovaj poklopčić može da ubije, šeširić može da ubije jednog odraslog čoveka. Tako je. E, dobro, sad se vraćamo. Sad ću ovako malo promenim ruke, pošto sam s ovim hvatao te otrovne dodirivo. Rekli smo jedna divna sunčanica, ali tu imamo još neke gljive koje valja pomenuti. Ovo je? Armillaria cepistipes ili medenjača. Raste na panjevima, ukusna gljiva, dobro je za spremanje čorbi i tako dalje, jestiva gljiva. Da. Ja ovo vidio sam ovde, a ovo je mala puhara. Puhara. I ona možda se meša. Naprimjer, imamo ove gljive i ove puhare i to možemo sve u jednu tiganju. Puhara je samo bitno, znači da se kaže da je ona jestiva kao mlada, dok je njeno meso belo, kasnije kada potamni, ona nije jestiva. Dobro, da vidimo dalje šta još imamo ovde. Imamo jednu slatku gljivu, samo da imamo šta je ovo. Ovo je? To je isto ova... Sunčanica mlada. Jeste. Njih je bilo dosta, pa smo doneli. A ovo ovde je? Martinčica, jedna prelepa gljiva, još lepšeg imena. Dobila je ime po prazniku Martinovo, koji je jesenji praznik. Ovih dana je ima u šumi, veoma jestiva gljiva, veoma ukusna gljiva i jede se dok je mlada, znači dok je meso. Ovako, baš je mlada. E, evo ponovo onog najlekovitijeg, što smo malo prekazali, i to su ove gljive. Šta da radimo s ovim gljivama kada nađemo? Ona se osuši, znači, zatim se samelje i može da se... Kao začin. Može da se koristi za čajeve. Najbolje čak ljudi pojedini stavljaju u rakiju i pravi se jedna vrlo kvalitetna rakija, takozvana ganodermovača, koja je... Sjajna. Kvalitetna. A kad si, baš me uduševljava ovo što sam sada vidio, kad si nabrao Srđane... Sve ove gljive su nabrane juče na lokalitetu
Popova glava iznad sela Čamurlija prema Paljini i Rujniku. To je jedan lep lokalitet u blizini Niša i bilo je dosta gljiva. U nedelju ćemo ići na Gradac, tamo očekujemo i da će ih biti još više. Interesantno, interesantno da u okolini imamo sjajne stvari. Ja znam da je tvoja velika ljubav Vlasina i da ti malo po malo odlaziš tamo i uvek sa punim korpama se vraćaš, ali i lokaliteti oko Niša bogati su gljivama. Iako nam godina nije bila sjajna zbog suše, evo jesen obećava onako. Nadamo se znači, da će jesen biti, što se tiče gljiva, udarna i obično je gljivarsko društvo Niš u jeseni najaktivnije. Oktobar, mesec, novembar, bit ćemo na terenima stalno i bit će dosta gljiva. Sad je ovih dana potrebno malo toplote, malo toplih sunčanih dana. Kažu tri dana vlage ima dovoljno, tako da će biti super. Nedelja, ponedeljak, utorak, oko 20 stepeni. Ono što za samu nedelju je najavljeno lepo vreme, lep dan. Tako da će biti super. Ponavljam, dragi prijatelji, ako ste se nešto kasnije uključili u program, predlažemo tu nedelju sa lepim danom da podelite sa ljudima koji vole prirodu, koji vole pečurke, lekovito bilje, sve je tu u jednom paketu. Dakle, u nedelju u 9 sati je polazak sa Matevačkog puta ispred Romanse, a ako već želite svojim prevozom, onda na izletištu Gradac. Samo da napomenem da su prijave kod predsednika Gljivarskog udruženja Marijana Kuštere. Dobro. Na telefon 060-722-6388. Ako nam nešto nije jasno, ukucamo Gljivarsko društvo Niš, Marijan Kuštara. Tu su podaci, telefoni, kontakt telefoni, tako da... E pa dobro, jedva čekam ponedeljak da vidim kad vi to objavite šta ste napravili i taj gulaš od gljiva, mogu da vam kažem, je fenomenalan. Inače, malo pre smo pričali o svih ovih pečuraka, možemo da napravimo jedan divan sos ili jednu čorbu, belu bez aleve paprike, logično. Naravno, naravno. Kako, ajmo, hoćemo recept da kažemo za sve one? Pa evo, jedan od boljih recepata za spremanje gljiva, jestivih gljiva, je ta gljivarska čorba. Sprema se... Evo, gledamo sada. Mi je spremamo na taj način što, znači, u kotliću prži se luk, sitno iseckan luk, šargarepa, dodaju se prethodno oprane očišćene gljive, isto sitno iseckane, to se sve uprži, doda se voda, kuva se određeno vreme, dodaju se začini, so, biber, po želji, vegeta. Na kraju možemo, znači, sa malo brašna, da napravimo jednu dobru, lepu, belu zapršku, da ona se zgusti, da bude kremasta. Pusti ona svoju boju, jel tako? Da bude kremasta i to je to pravi ukusan obrok za i zdrav. Ovo smo slikali, jel tako? Jeste. Ovo je bilo uživo, a ovo je sa terena od juče. Da, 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 to su isto. To je ono lekovito. To je ova gljiva koju smo malo pre pokazali, ganoderma ili reishi gljiva. Znači, to sasušimo, osameljemo i dodamo rakiju. Jeste. Kao začin, ovo je... Ovo je mudrikača, lepista nuda, jestiva gljiva. Ovih dana ima dosta. Ovo je gljiva koja raste u proleće, sad ovih dana je nema. Evo, ovo je jedan prelep smrčak i on isto kreće aprila, maja, meseca, sad u ovo vreme ga nema. Smrčak je stvarno. To su neke fotografije. Evo, bukovače, ovih dana je ima na panjevima, može se naći izuzetno kvalitetna jestiva gljiva. Šumska bukovača, znači ona je mnogo kvalitetnija od bukovače koju mi kupujemo po prodavnicama. I lepše ovako po izgradu kada gledamo. Tako i lepše po izgradu. Srđane, ja se zahvaljujem na razgovoru i kažem, jedva čekam ponedeljak da vidim šta smo napravili. Pa mi svaku našu akciju propratimo i lepim fotografijama. To obično objavimo na našim stranicama na Facebooku i jednostavno ljudi uživaju u tome. To je to. E pa dobro, dragi prijatelji, ako nas gledate pre podne, niste zakasnili. Dakle, nedelja 9 sati Romansa, tu je prijavljivanje, ili pola 10 na Gradcu oprilike. Možete i tamo da krenete, nađete Marijana. A ako gledate reprizu večeras, ponovo gledate nas u pravo vreme. Hvala na pažnji. Da, u nastavku programa bit će vremena i za telefonsko uključenje, pitanja, komentare, sugestije. Svakako, očekuje nas još jedna tema ovde u studiju, ali pre toga neke priče i prilozi, a pre toga, naravno, idemo do prodavnice Svetlost da vidimo reklame, pa ćemo onda da pomenemo još neke događaje koji će obeležiti i današnji dan, ali i vikend pred nama. Hvala što nas gledate. Neke datume nikad jednostavno ne smemo da zaboravimo i uvek ćemo ih se sećati i uvek ćemo ih pomenuti. 21. oktobar, crveni krvavi oktobar ili veliki školski čas u Kragujevcu. Naime,
21. oktobra 1941. godine u Kragujevcu je streljano u samo jednom danu 3000 ljudi, od toga 300 učenika, starost između 8 i 15 godina. Do tada takav događaj definitivno nije zabeležen i svakom od nas na sam pomen tog mučkog streljanja zastane knedla u grlu i pomisli na to zverstvo da bi se popunio broj za streljanje, izvoditi đake iz Kragujevačke gimnazije i škole, zaista neshvatljivo. 300 đaka u jednom danu, tako je nastali krvava bajka Desanke Maksimović i veliki školski čas u spomen kompleksu Šumarice. Inače, tom događaju prethodila je odluka Nemačke vrhovne komande za Srbiju da se za svakog ubijenog Nemca strelja 100 ljudi, za svakog ranjenog 50. Tada je u jednoj akciji ubijeno 10 Nemaca, 26 boraca je ranjeno, pa po toj računici trebalo da bude 2300, streljeno je bezmalo 3000 ljudi u Šumaricama u Kragujevcu. Zaista, jedan događaj koji ne smemo prosto zaboravimo i danas će u Kragujevcu tradicionalno biti održan veliki školski čas. Koliko samo tužnih događaja u ovoj čudesnoj 2016. godini, koliko glumaca, koliko javnih ličnosti, koliko znamenitih i zaslužnih ljudi u čitavoj Srbiji, pa i u Nišu je bukvalno otišlo i napustilo nas. Juče je sahranjen naš kolega Aca Stanković, juče je održana komemoracija u Sportskom savezu grada Niša. Rodbina, kolege, prijatelji oprostili su se od Aleksandra Stankovića, novinara redakcije Zone Plus televizije, Zone Plus naše televizije i urednika Sportskog glasnika Niškog sportskog saveza. Aleksandar je novinarsku karijeru počeo 1996. godine u Narodnim novinama, radio je tamo 10 godina, prvo u političkoj, a onda u sportskoj redakciji. Pre bombardovanja Srbije i Niša, ali početkom ovog veka, radio je za internet portal i radio Serbian Opposition, a kasnije radio u Našim novinama. Bio je dopisnik lista Sport i portparol vaterpolo kluba Niš. Iza sebe ostavio sina Momčila i suprugu Olgu. Stanković je preminuo 14. oktobra na Vojno-medicinskoj akademiji. Sahranjen je na Novom groblju u Nišu. A danas će biti održan komemorativni skup u Privrednoj komori u 11:30, a u 14 sati biće sahranjen poznati srpski niški karikaturista Aleksandar Blatnik, poznati srpski arhitekta, karikaturista, slikar, grafičar, pisac, ali pre svega i uvek pre svega jedan veliki čovek, Niši Aleksandar Blatnik, preminuo je u 72. godini života. Ovaj umetnik imao je više od 400 grupnih izložbi u zemlji i inostranstvu, preko 30 samostalnih izložbi u galerijama u Srbiji i svetu, crtao je karikature za štampane medije u Srbiji, nekoliko televizijskih kuća, brojne su nagrade, 80 možda i više, koje je dobio na prestižnim domaćim i svetskim izložbama, festivalima, konkursima za karikaturu i slikarstvo. Sigurno je da će njegovo ime biti upisano velikim slovima u enciklopediji srpske karikature. Veliki, veliki uspeh u čitavoj Srbiji. Čovek koji je mnogo poštovan u čitavoj Srbiji i u svetu, na svim kontinentima, od dalekog istoka do Amerike. Mi smo ga uvek doživljavali kao jednog našeg sugrađanina, čoveka koji je bio u pravom smislu čovek iz naroda, koji je uvek imao onaj osmeh na licu i onaj neverovatan i neponovljivi dar za humor. Čovek koji je uvek imao lepu reč za ljude oko sebe, čovek koji je znao onako da nas nasmeje, oduševi, iznenadi, prijatno uvek porukama koje je kroz njegovu priču donosio i iznosio. Mnogo toga možemo da kažemo Aci Blatniku, čika Aci, i čini nam se da uvek za tako velike ljude kao što je bio Aca nekako nedostaju reči. Nije želo da ode iz grada, ostao je u Nišu, stvarao, radio, što, složit ćete se, nije nimalo lako.
Aleksandar Aca Blatnik biće sahranjen danas u 14 sati na Novom groblju. Inače, opelo je zakazano za 13 sati i 30 minuta. Pre toga u pola 12 u Privrednoj komori grada Niša biće održan komemorativni skup. Još jednom saučešće porodici. A otvoren je sajam knjiga u Kruševcu i baš danas u Kruševcu svoje knjige promovisaće jedan od najpoznatijih srpskih književnika, a naš Nišlija, Dejan Stojiljković. Evo priča naših kolega sa Televizije Plus iz Kruševca. Da, ukoliko nismo spremni, vidjet ćemo nešto kasnije ovaj prilog. Pre toga, neke lepe vesti koje nam dolaze iz gradske opštine Pantelej. U gradskoj opštini Pantelej, kako čitamo od jutros, bit će otvorena pijaca na Panteleju, zelena pijaca. Pa dugo ste je zvali i pitali. Evo, pozvaću vas i sada 415-0703. Ukoliko imate neko pitanje, neko komentar, neku sugestiju da nam se javite. Eto, najavljamo zelenu pijacu u Panteleju za ponedeljak. Sve ćemo to da ispratimo i slikamo. A jedna je zanimljiva stvar, a to je da ovaj, što se grejanje tiče, stvari ne idu na bolje. Da duše, ovaj, danas je prijatno, pa ne znam kako ćemo i šta ćemo u narednom periodu. Kažu iz toplane, a to su potvrdili iz grada, da bi u narednih nekoliko dana ta situacija sa grejanjem trebala u potpunosti da se normalizuje. I toplovodni sistem star 30 i 40 godina, ali iznenadne havarije i kašnjenje u tim toplim probama i veliki broj isključenja i pražnjenje sistema. Sve su to razlozi koje obične građane koji redovno izmiruju račune za grejanje i ne zanimaju, ako ćemo pošteno rečeno, jesu razlozi zašto se ovako traljavo krenulo sa početkom grejne sezone. Niška toplana, kaže se u izveštaju, sanira jednu po jednu havariju, tako da bi tokom dana trebalo da grejanje dobiju svi. Direktor gradske toplane Zoran Stojanović kaže da je trenutno najveći problem havarije u ulici Milojka Lešćanina, zbog koje mašinska škola i min ambulanta nemaju grejanje. Tu, kako kažu, još nije utvrđena tačna lokacija kvara, što je dodatni problem. Imamo još jednu vest koja se tiče očne klinike. Dakle, još uvek se ne znaju razlozi smene direktorke očne klinike u Nišu. Spekuliše se da je razlog više mesečno čekanje na operaciju katarakte. Direktor Niškog kliničkog centra, profesor dr. Zoran Radovanović, još se ne oglašava po tom pitanju. Verujemo da ćemo danas imati informacije više. A razlog ne zna ni njen naslednik na tom mestu, prvog čoveka klinike za oftalmologiju. Podsjetimo, ministar zdravlja Zoran Lončar smenio je direktor 11 bolnica u Srbiji, među njima i direktorku Niške očne klinike. Možda danas dobijemo informaciju više. Predlažem sada da vidimo izveštaj iz Kruševca o sajmu knjiga na kojem će danas svoja dela promovisati Dejan Stojiljković. Ukoliko nemamo tu priču, svakako vidjet ćemo reklame. E da, 415-0703, hvala što zovete, hvala što se javljate, raznovrsna su pitanja, pa gledat ćemo na sva ta pitanja, dragi prijatelji, koje smo primili ovog jutra, da odgovorimo već u ponedeljak. I što se tiče ličnih dokumenata, odnosno zamene ličnih karata za nepokretna lica, dovoljno je dakle da iz zdravstvene ambulante uzmete potvrdu da je to lice nepokretno, da nije u mogućnosti da dođe, dostavljate to u policijskoj upravi Niš i potom komisija dolazi u stan, tačno određeno vreme, kontaktira vas i to je jedan od odgovora na pitanje. A inače, da ne ostane dužan malo pre za onu priču, kažem ja sajam knjiga mojim drugarima, sajam knjige, vidim ne ide sajam knjiga. Taj izveštaj danas očekujemo, aktuelan je sajam knjiga danas, a aktuelan je u Kruševcu i sajam zapošljavanja. Dobro je da je taj recept, da se taj recept širi Srbijom i na tom sajmu zapošljavanja u Kruševcu koji je aktivan. Zašto imamo ovu priču koju ste videli u našem programu, dobit će posao 200 ljudi, a o sajmu knjiga Bože zdravlje u ponedeljak uz jedan izveštaj, jednu reportažu, budući da su Nišli na tom sajmu knjiga prisutni. E, to je to.
Ostajemo i dalje uz vas i pratimo sve vesti, još jedno od 20 minuta koje stižu iz časa u čas. Najviše volim kad mi tokom programa ne stigne ona najnovija urgentna hitna vest, jer kad ta urgentna vest stigne, ja znam da to nešto nije dobro. A dobro je ono o čemu ću da pričam sa Momčilom. Ne, prvo ćemo se čujemo, pa ću onda da najavim gosta. Dobar dan, dobrodošli. Da se čujemo, Blagojević na telefonu. Poštovanje Blagojeviću. Pa evo, ja ne znam zašto smo uopšte mi dobijali trajne liste karte kada to ne važi sada. Naime, nije samo reč da dobiješ ti ovo, da si nepokretan, nego posle moraš bez tebe, odnosno ti moraš lično da ideš i po banki da menjaš, jer automatski se menjaju i brojevi ličnih karata i po banka i tekući računi i sve živo i znači... Vi to iz ličnog iskustva, je li tako? Pa da, evo, ja sam rekao 200 dinara košta potvrda. Pa da. 200 dinara ta potvrda košta? Da, 200 dinara potvrda, pa 800 dinara od Kenije, pa 1300 dinara košta za lične karte. I preko puta ima ona knjižara gde kupuješ jedna... priznanice na 900 i nešto, druga na 200 i nešto. Znači, nije samo 1000 dinara, nego 1200 i 1300 dinara košta lična karta. Pa to je, pa moraš da menjaš i zdravstvenu knjižicu. A zašto to? Ako ljudi koji su u godinama imaju trajne lične karte, što bi se maltretirali, nego to je samo ubiranje poreza i ništa više. Hvala lepo. Hvala, gospodine Blagojević, što ste nam pojasnili. Pa nismo uopšte srećni sve to što smo od vas čuli, ali... Šta da se radimo, to je običaj, a ovo je Bivoda. Evo su naši prijatelji, šta reći o Bivodi, fabrika za proizvodnju vode i bezalkoholnih pića Bivoda, koja se nalazi na domak Bujanovačke banje, već 16 godina uspešno posluje u okviru sastavu holding kompanije Jumko. Fabrika posluje modernu opremu svetskih proizvođača, koja joj omogućava primjenu vrhunske tehnologije u flaširanju vode i bezalkoholnih pića na osnovu analize Instituta za zaštitu zdravlja dr. Milan Jovanović Batut u Beogradu. Kvalitet Bivode ocenjen je najvišom ocenom. Prirodna mineralna gazirana Bivoda, zatim slabo mineralna negazirana Bivoda, zatim tu su napici Bi Kola, Bi Oranž, Bi Lemon, Bi Kokta i Bi Mango, sve to, znači Bi sokovi i Bi voda, i ona negazirana i ona slabo gazirana, može se kupiti u Mercatoru, Rodi, Ideji, Maxiju, Tempu, na svim mestima. Ono što ja mogu vam kažem, Bi voda je stvarno odlična. Znam koji brend najviše volimo mi ovde na jugu Srbije, koji takođe dolazi sa juga Srbije, ali Bi voda jeste odlična. Ali zaista, probajte. Dakle, čuli ste sve. Zahvaljujemo se našim prijateljima, zahvaljujemo se i mom gostu iz Izviđačkog saveza grada Niša na vrednom radu tokom čitavog leta, na brojnim akcijama i na popularizaciji jedne dobre stvari, a to je Momčilo izviđaštvo. Momčilo Petković, moj gost, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. U ovo vreme kad se suočavamo sa raznim porocima, kada vidimo decu kako se bave orijentacijom u prostoru, kada vidimo decu kako savladavaju izviđačke veštine, mi kažemo da o ovom narodu i ovom gradu sledi dobra budućnost. Pa tako je, obzirom da organizacija u Nišu postoji od 1911. godine, znači niz generacija je prošlo kroz naše redove, kako se to obično kaže, i mi smo srećni što možemo da našim građanima i njihovoj deci ponudimo jedan zdrav način života, jedno kvalitetnije provođenje slobodnog vremena. Ili, Momčile, se primećuje taj trend. Kažem, izviđaštvo je kao i sve u državi u jednom trenutku bilo u krizi. Čini mi se da smo u poslednjih 10 godina intenzivirali promociju izviđaštva, aktivirali se nekako, uprkos teškim uslovima u kakvim radimo i poslovimo, i da omasovljujemo izviđački pokret u Nišu. Tako je, pa Niški savez, Niška izviđačka organizacija, kao i ostalo mi, cela država platila svoju cenu krize. Mi smo od 20 odreda i dve samostalne čete početkom 2000. bili na 10 odreda smo spali. Znači, dosta smo to skupo platili, međutim, sada to polako ide. Sad se, do duše, mi ne zalećemo sa formiranjem previše novih
jedinica. Da biste formirali novu jedinicu, treba vam i školovan kadar. Ne mislim školovan u školama i na fakultetu. Iskusan starešina, da bude odgovoran, pošten, čestit čovek sa svim veštinama koje zna. Pored toga, znači, treba da ima završenu i našu izviđačku školu, koja podrazumeva nešto sasvim drugo u odnosu na ove redovne škole. I nakon toga već možete im poveriti vođenje deci, vođenje jedinice, izviđačke i tako dalje. Znači, ipak gledamo od sada da to ne bude euforično. Dece dosta ima, znači imamo dosta članova. Uvek može bolje, ali se ne, kažem, ne zalećemo formiranjem nekih novih. Jako je lepa stvar što u izviđačkom pokretu nestaju one, kažemo, socijalne, materijalne, sve one granice koje su napravile neverovatnu polarizaciju u našem društvu. Svi nosimo košulje zelene sa emblemima kluba i svi se snalazimo u prirodi. E, to je što nam je na raspolaganju. Ne šta su nam tata i mama kupili, pa ćemo da odskačemo jedni od drugih. Ne, tu je priroda, e, ajde vidimo ko je bolji i ko je spretniji. Tu je priroda, zajednički život, drugarstvo, prijateljstvo, što bi rekao naš narod, kada delite ono što ima, zajedno spavate, znači družite se, takmičite se, to je to i to je ono što stvara taj duh. Jedan kolektivni duh, a i, kažemo, jedna poluvojnička, sad kažem vojnička disciplina, ali jeste disciplina da se tačno zna i red. Zna se ustajanje ukoliko je podizanje zastave, zna se kako izgleda postrojavanje, zna se kako izgledaju aktivnosti kada ste na nekom logoru, znači nema tu improvizacije. Naravno, pa bez te, makar i minimalne discipline, vi ne možete kontrolisati jednom taboru 100, 150, 200 deteta. Oni su svi iz različitih sredina došli, iz različitih porodica, tako da morate to tako da uradite. Mora da postoji disciplina, mora da se zna, što kaže naš narod, kad se šta radi, ko kosi, ko vodu nosi. Hajmo, pre nego što najavimo 5. novembar, jednu sjajnu manifestaciju koju organizujete, ogledamo divne slike, uvek su te lepe slike gde su izviđači. Hajmo da kažemo šta je ovo leto obeležilo kada je reč o izviđačkom pokretu u Nišu? Kada je reč o našem niškom pokretu, odnosno niškoj organizaciji, obeležilo je niz prvih mesta na državnom izviđačkom orijentacionom višeobuku koja je održana u Kruševcu. Zatim obeležila je Republička šumska škola koja je održana na Tari, gde smo imali dosta polaznika i gde je, da kažem, 40% štaba bilo iz Niša. Ja sam bio starešina te škole. I obeležili su niz izviđačkih tabora koje su radili naši odredi. Moram da kažem, ove godine više nego prošle godine. Tako da sam zbog toga baš onako srećan. Dosta veliki broj dece smo i mladih podigli iz svojih domova, odvojili ih od kompjutera i odveli u prirodu. Pa, to jeste veliki uspeh, odvojiti. Meni su pričali ljudi da je, pričao mi je Uroš Petrović sa Memedovićem kad su radili emisiju o klincima i kaže, u početku je to bila ideja da zaista dobijemo dobrovoljce koji će da idu i da jedu to što nađu u prirodi, da ostave mobilne telefone, da zaborave na to na nekoliko dana. I u jednom trenutku, kaže, od svih prijavljenih i roditelji i deca, gotovo svi su odustali i na kraju smo morali decu naših poznanika da angažujemo da bismo napravili emisiju, jer je to ono, prvi krug prijatelja, da angažujemo njihovu decu da bismo napravili emisiju. Tako da smatram da je veliki uspeh odvojiti od kompjutera, od interneta, od društvenih mreža decu i odvesti ih u prirodu da sakupljate, berete pečurke, lekovito bilje, ne znam, spremate kotliće, dižete bivak, pravite one šumske klupe, stolove i sve te stvari. Da, to je sve bilo tokom ovog leta. Ja sam uspeo da dva tabora obiđem, nisam mogao sve, ali ovaj na Zavoju koji je bio je takođe, kao i ovaj na Obličkom jezeru, bio fantastičan sa puno dece, sa puno tih aktivnosti. I dobro, kakvo je interesovanje sada, početkom nove školske godine, pretpostavljam idealno vreme da roditelji, to uvek kažem, sa decom posete izviđački odred i da kažu da moj sin ima neke predispozicije ili pak nema, želeo bi malo više da se upozna sa prirodom. Nije to problem, pretpostavljam. Znači, izviđački odred da kaže da, u redu je, neka dođe taj dan. Zavisno od kategorije, ima tačno u svakom odredu. Aj, kako to ide? Mislim da bi bilo zanimljivo ljudima koji ne znaju. Ima koje zaduže za koju kategoriju. Znači, sa proletarcima rade predvodnici, normalno uz nadzor starijeg druga, instruktora, koji im pomaže u tome da isplaniraju aktivnosti i da odvedu decu ovde ili onde. Sa mlađim
izviđačima takođe rade vodnici i vođe. Oni takođe imaju nadzor starih instruktora u tom radu. To je ono što je, da kažem, prednost, što su ti instruktori upravo osposobljeni, a reći ću i kasnije kada budemo najavljivali aktivnosti, osposobljeni da sa mlađima kreiraju te aktivnosti, ne izlazivši previše iz okvira, odnosno iz programa Saveza izviđača Srbije, koji je napravljen na osnovu programa Svetske skautske organizacije. Dobro, ali imamo izviđačke pesme, učimo to. Naravno, naravno, naravno. I koliko su oni čvorovi u životu značajni kojima smo mi, u koje su učili. Da. I dan danas nekako čvor ti zatreba, rešenje u šumi, kada nalaziš orijentacije. To je život i izviđaštvo. Evo, sve to pričam, poštovani gledalci, da malo porazmislite pre nego što zakucate na vrata, da porazmislite i da ono... Uzmete u obzir sve to što nam je potrebno u životu, bez čega možemo da ostanemo ukoliko se ne priključujemo nekoj organizaciji i nekim, hajde kažemo, skautskim društvima, ono izviđačima, porečanima ili već, hajde kažemo, nekim istraživačima. Mladim. Treba sigurno reći i još jedan podatak da trenutno u svetu ima preko 36 miliona skauta. Mm-hmm. Samo u pet zemlje u svetu ne postoji skautski pokret. Severna Koreja, ima skauta. Tako nešto, Kuba i ne znam ko još. Kina, jer mislim, onda bi bili stvarno ogroman pokret kad bi se i Kina priključila. I sad sa ovih 36 i nešto, to je podatak iz 2013. Sad ih sigurno ima i više. Sjajno. Jer svetske konferencije dajete podatke, znači, tačno na određeno vreme saopštava koliko je skaut u svetu. Šta nas... Mom očekuje u nekom budućem periodu? Pa evo da najavim par tih stvari. Mi praktično, upravo sada sa vašom koleginicom Oljom razgovaro u holu, mi praktično nemamo... Ona izviđaš također, naravno, naša koleginica. Mi nemamo slobodan vikend tamo do, možda do Božića pa i do Srpske nove godine. Praktično ne postoji slobodan vikend kako za koju kategoriju, kako za koji deo rukovodstva i tako dalje. Znači, već krećemo narednog vikenda, kreće savjetovanje Savez izviđača Niša. To nismo radili par godina unazad. Tu se skupi i program s kojim ovo drugo rukovodstvo malo da većamo, što kaže naš narod, šta valja činiti. Naša strategija je bila do 2018. Ima još vremena, ali da vidimo šta smo učinili i šta valja još nagaziti. Zatim, 5. novembra smo u Petrovcu na Mlavi. To je akcija izviđački stroj. Tu se praktično više vrši dodela najviših izviđačkih zvanja za ovu prethodnu godinu. To je, momo, definitivno najprestižnija izviđačka akcija. Izviđački stroj. Tu smo baš, evo, prošlog vikenda je bilo u Velikoj Plani, je bila sednica starešinstva i tu su donešene odluke o dodeli. Pa mogu samo, evo, apropo toga da se pohvalim, recimo da 30% odreda u Nišu, u Srbiji, koji su proglašeni za najbolje odrede iz Niša. Praktično trećina. 55% četa koji su proglašeni za najbolje čete iz Niša. I 46% pojedinaca je iz Niša. A, upa, mi imamo najbolji savez u Srbiji, očigledno. Ja sam ponosan na to, kad uzmete u obzir da su tu i drugi savezi. Jedna stvar, ljudi koji se nalaze na čelu odreda, čete, saveza, sve te ljude mi u Nišu znamo, pa oni su uz dečicu najzaslužni, kao i roditelji koji su imali poverenje da povere decu vama. Ali jesu ti ljudi koji su tu zapravo jedan od glavnih razloga zašto su došli rezultati. Da, i to je znak da se dobro radi. Ja kažem, opet, zadovoljen sam. Naravno, nadaljne aktivnosti nisu ništa manje važne koje nas očekuju. Nakon toga imamo dva vikenda u zastupna teoretski deo instruktorskog tečaja prvog stepena. Tu će naši malo mlađi drugari da steknu neka iskustva, neke veštine. Nakon toga imamo savjetovanje Saveza Srbije, znači rukovodstvo Saveza Srbije, obzirom da je tu pošao jedan strateški proces planiranja do 2023. godine. U to smo par nas iz Niša i iz cele Srbije normalno uključeni. Mislim da će to biti sve kako treba. Već tamo u decembru kreću odredske slave. Imamo tri odredske slave u decembru. I imamo na kraju decembra meseca akciju za najmlađe članove. To je Poletarčeva novogodišnja jelka. To je 24. decembra. Odmah posle nove godine krećemo sa teoretskim delom topografskog tečaja. I ovo je Polaković. Godina kreće, naravno. Da, već imate marš 12. februara i tako dalje. Godine će biti... Dobro,
Upis novih članova je non stop u toku, upravo to je neki zaključak koji bi... Zavisno od teritorije, ukoliko ljudi ne znaju na terenu gde se tačno nalaze odredi, mogu da pozovu Gradski savez 245084 i da dobiju tačnu informaciju obzirom gde su locirani sa stanovanjem, da im damo najbliži odred gde mogu da učlane svoje dete. I svi koji su prošli izvidjeću školu postali su dobri ljudi. To je najvažnija stvar. I ono, momo, stiče si imunitet neki. Evo sad gledamo vaše izviđače u akcijama. I kiša je padala, i kisnula su deca, i to smo na nogama se isušili i nastavljali akciju dalje. I nekako ta deca koja prođu sve to, budu sutradan otpornije nekako imunirana na te izazove životne i vremenske. Jeste, to je tako, ali to moraju i roditelji da shvate. Deca, sa njima imate najmanje problema na terenu. Najmanje problema imate s decom, a najviše problema imate sa roditeljima, od kako su mobilni telefoni aktivni. Pa šta, gazite blato, pa kako blato, pa ko će te pere, pa kiša pada, pa vi ti si pokazao kako će da se osušiš. Svi su u istim uslovima tamo, tamo nema privilegovanih. Počeši od starešine nacije do poslednjeg učesnika, svi su u istim uslovima. Ali koliko ja znam svih ovih godina, tako će ostati, nikad nije bilo problema. Naravno. I uvek se sve završavalo kako treba se završi. Tako. Ko se druži prirodom, njemu ništa ne možda fali. Momo, hvala puno. Hvala tebi. A družići se s prirodom i ribolovci. Da, idealan dan, bit će nedelje, ali tako, Bobane? On će pecaljku ruke i pravac Morava. Moj kolega, inače, strastan ribolovac. A mnogi će krenuti na Nišavu, na Bovana, pre nego što krenete, idemo od Trošarine do Miljana i Glaja da nabavimo nešto od opreme. A sve to možete, imeći tamo jednu adresu da naručite i da vam sve to što vam treba stigni na kućnu adresu i Glaj na Trošarini. I za kraj jutarnjeg programa još jedna priča. Ukoliko ste kod kuće, ukoliko je vaše dete učenik četvrtog razreda i ukoliko se takmiči u finalu manifestacije Stop svi na sport, ukoliko je njegova škola finalista, a ima takvih 10 ekipa, predlažem da se vidimo tamo za 2 sata u hali Čair, finale akcije Stop svi na sport u sredu. 5 škola je osvojilo najbolji rezultat. U četvrtak još 5 škola, dakle 10 najboljih škola, inače 45, bezmalo 50 škola se takmičilo iz Niša i okoline. Dakle, danas veliko finale, Stop svi na sport, pa roditelji, bake, deke, komšije, učenici, dođite, podržite svoje drugare, bit će zanimljivo, na sportskim poligonima nadmetaće se naši četvrtenci i želećemo i nastojaćemo zapravo da ovu akciju proširimo i na druge razrede i da ona bude još masovnija i masovnija. Dragi prijatelji, želim vam prijatan vikend. Gledajte televiziju Zona Plus, stalno na programu nekih novosti. Već u 16 sati naš dnevnik, u 18 sati dnevnik, u 22 sata treća informativna emisija. U 6:30 moja koleginica Danijela Ivanković u emisiji Fokus, uvek aktuelne teme. A između šta god poželite, od svega pomalo, i vesti naravno, i privreda i poljoprivreda i kultura i umetnost i muzika i sve informacije koje su ovako iz Niša za nas i najvažnije. Prijetan vikend, svako dobro, družimo se od ponedjeljka ponovo.